Na 7. godišnjoj konferenciji o razvoju interneta DIC 2016 diskutovalo se o aktuelnostima u internet industriji kao i o sajber bezbednosti. Preko 370 posetilaca moglo je da prati 50 domaćih i stranih govornika. Ovogodišnji dan internet domena Srbije održan je pod sloganom Živimo internet, globalno, bezbedno, lokalno, a organizator je kao i uvek bila fondacija Registar nacionalnog internet domena Srbije. DIC je održan uz podršku AIKAN-a. Treći blok DIC-a, ovog puta nazvan Lokalno, prikazao je pregled uglednih lokacija na nacionalnim internet domenima RS i SRB. Predstavnici 12 domaćih internet sajtova, portala i online projekata govorili su o svojim iskustvima i razvojnom putu. Ove godine Registar nacionalnog internet domena Srbije obeležava 10 godina svog postojanja i ovo je 7. dan internet domena Srbije DIC po redu. Svake godine naša DIC-ska konferencija o internetu se razvija i ove godine imamo još veći uspeh, veću posećenost i bolje goste. Ove godine, kao i obično, na DIC-u imamo tri bloka, globalno, bezbedno i lokalno. Uspeh DIC-a u regionalnim i u globalnim okvirima je pokazao zainteresovanost srpske internet zajednice za probleme upravljanja internetom i pokazao je veliku aktivnost RNIC-a kao nacionalnog registra u okupljanju internet zajednice i zastupanju interesa naše internet zajednice u svetu. Upravo dosadašnji rezultati su nam pomogli da AIKAN, koja je organizacija koja upravlja globalnim sistemom internet domena, prepozna značaj ovog regiona i da se aktivno uključi i da pošalje svoje predstavnike i Michaela Silverta, člana upravnog odbora, na ovogodišnji DIC. Što se tiče interneta, čeka nas još puno posla vezanog za pitanje odgovornosti. Gledajući par godina unazad, ovo pitanje je postalo veoma važno, ali ne samo za AIKAN, to je i globalno pitanje i očekujemo i od naših političara da imaju odgovorne odluke. Možemo da komuniciramo preko socijalnih medija sa ljudima i želimo da su naši ljudi svesni svojih akcija i da nas poslušaju pre nego što prave odluke. Lokalni registri su veoma važni i oni su fundamentalni deo AIKAN-a. Veoma je važan mehanizam koji omogućava lokalnim zajednicama da se okupe i diskutuju oko trenutnih problema i njihovih rešenja. Ovde smo da podržimo ove procese i modele. Iako je Srbija mala zemlja, odziv je ogroman i to nas čini srećnim što učestvujemo. Mi mislimo da smo internet generacija, ali novi naraštaj žive internet kulturu od malih nogu i uvek treba naći nove načine da se mladi ljudi edukuju što bolje, pošto mladi ljudi imaju rešenje. Kad imate svoje ja, to je prvi uslov da budete slobodni. Onoliko koliko možete da budete slobodni kad imate samosvest. Kako to izraziti na internetu? Jedan od, na ovom nivou razvoja tehnologije, načine je vaš domen, odnosno vaši domeni, više njih. Znači, ja imam domene koji rodić tačka, pa rs, srb, inrs, pa onda čak i neki strani, koji upućuju na razne profile na mojim mrežama. Tako da ja nisam korisnik www.facebook.com/, pa neko ko kosi crta, pa ime, tačka, prezime, još neki brojevi. Ne, nego to je domen rodić.info, name, biz, rs, srb, na primjer na mom blogu d3.rs je naziv bloga, dnevnik digitalnog doseljenika. To smo mi stariji što smo se malo kasnije doselili na internet, za razliku od dece koja rastu uz internet. A imam domen rodic.rs koji pokazuje na latiničnu verziju bloga i rodic.srb koji pokazuje na ćiriličnu verziju bloga. Naravno, odmah su me neki napali, i to je jedan mlađi, zahvalan sam tom mlađem korisniku interneta koji je rekao: ma vi to iz RNIC-a u stvari propagirate veću prodaju domena. I onda on kaže, sve to možete da uradite sa jednim domenom i sa više poddomena. Pa zašto ne bi bio twitter.pera.rs, pa facebook.pera.rs ili pera.in.rs, zašto da ne? I ja sam mu se, zahvalio sam mu se što mu je ukazao na taj aspekt. Jeste, nije baš svakom studentu pristupačno da kupi 5, 6, 7, 8, 10 domena i da ih plaća obnavljanje svake godine. Ali nešto slično možete da uraditi sa jednim domenom. I in.rs domen koji je namenjen fizičkim licima je stvarno i za najmanji džeparac pristupačan na godišnji nivou. A onda odatle krećete da gradite vaše prisustvo. I nije sve jedno kako ćete, vi ćete drugačije gledati na digitalno okruženje, a i digitalno okruženje će drugačije gledati na vas. Isto kao što u svakodnevnom životu se predstavljamo punim imenom i prezimenom i raznim ili nadimkom ili profesijom ili čime god, nekim dostignućima,
a ima i onih koji se ustežu da nešto spomenu ili se boje da na neki način negde u nekoj sredini iskažu svoj identitet. U virtualnom svetu imate mnogo veće mogućnosti da to uradite, a to je sve važnije zato što je sve veći deo naše aktivnosti u stvari u virtualnom svetu. Drugog dana DICA održan je regionalni internet forum RIFT 2016, koji je okupio 50-ak predstavnika nacionalnih internet registara iz jugoistočne Evrope, predstavnike državnih organa, lokalnih internet zajednica i globalnih internet organizacija, kao i pravne eksperte iz regiona sa akademskim i praktičnim iskustvom. Među temama ovog stručnog skupa bili su i projekti u oblasti e-uprave, problematika IDN domena, autorska prava i drugi pravni aspekti vezani za internet, kao i bezbednost na internetu sa gledišta obrazovanja, podizanje svesti i pravne usklađenosti.